I pozdrav svima ljudi, danas igramo Hill Climb Racing. Ajmo, odmah, znači, idemo vamo. Upgradeovao sam nekoliko tu stvari, kao što možete da vidite. Ajmo vrat. Čiko, moraš sad da voziš, da ti se vrat ne bi izvrnuo. Jel ti jasno, majmune? Jeste bre, jeste. Pa normalno da jeste. Sad mrš vozi. Wow, pa rekao sam ti da ćeš da vrat razbiješ, majmune. Kako ludo ovaj lik. A ljudi moji. Ajde. Ajde majmune, moraš da uspeš. Ako sad polomiš vrat, pa ja ću tebe da polomim, majmune, jedan. Boli me briga što treniraš boks. Ja treniram karate. Pizdo jedno. Wow, ne. Opet ode vrata u pičku materinu. Kako ovaj lik ne čuva vrat? Ja ovo mogu da verujem. Dobro. Kad se završi klip pokazat ću o njemu. I da ljudi, like i sub ako ste novi na kanalu. Znači vama je to like i subscribe sitnica, ali meni to puno znači. Ovaj majmun još opet slomio vrat. Da mu jebem vrat. Stage Da vidimo. Evo ga bre, unlokovali smo pustinju. Ako sad ne budeš dobro vozio u pustinji, glavu ću slomiti. Idemo. Ajde bre, čiča, vidiš kako je pustinja laka. I da ljudi, kao što vidite, može da se potroši gorivo u ovoj igrici. Da. O, ne, čuvaj, brate, koliko para, znaš tu stvarno životu ovoliko para. What the hell? Ajde, čič, ajde, ode u pičku, mate, ajde opet, to, ne, a potroši gorivo, majmune, vidi, gotovo, to, ne, to bre, ML Direct. Ok, ne znam zašto je ovo bilo, da, zato što sam napunio gorivo odmah. O ne, ode vratić. I am the one, but yes I only know. Vidimo se kad se završi ove reklame, evo i mater. Ok, ajmo. Ajde druže, možeš ti to. Ljudi, da vam pokažem bre, još mapa. Nećemo tu sad stage. Ajmo na ovu prvu da vam pokažem. Idemo. Ova je najlakša. Ako ovdje ne budeš uspeo, pa glavu ću ti polomiti. To ti jasno? Nije mi jasno. Šta ćeš ti da dobiješ batina, brate? Ovo će ovaj ljudi dobije batina. Ti kučkin sine, ako sad ne budeš vozio normalno, na boksovat ću te. I bali me briga što treniraš boks. Ja ću tebe nabost. Kako ćeš ti batine da dobiješ, čiča, bolje ti je voziti taj džip. Ajde za ljude, ajde to! I am the one. Oh yeah, to bitch, I am the one, but yes I... Ljudi, ako vam sviđa ovaj klip, like, share,
A dođi ti Čiča, sad ti majku jebem.